Mislim da je gotovo. Evo ga, kolač. Kako se zove ovaj kolač? Čupavci. Čupavci. I brzo su bili gotovi. Brzo su gotovi. To je jabuke, znaš, moraš malo ipak da se... Znači šta ide u čupavce? Šešoljica šećera. Šešoljica brašna. Jedna praša za pecivo. Ovaj, čekaj. Ide ovaj jedan jogurt. Jogurt jedan. Jogurt i malo ulja. Malo ulja. Mala šoljica ulja. I pa reče, ne može da ideš naturno, moraš i to. I onda jabuke, posle se... I jabuke. A čokolada, to kad se ohladi? To kad se ohladi i seče. E, mogla bi ja sad da isečem... Isečite vi da bi to lakše moglo da prodre kod čokolada. Čekaj, ovo ti... Da. Duj. Evo. Evo ovaj. Čim se ohladi, ona odvaja se. Vidiš? Čekaj, dajte mi kale druge nože. Ima tamo je neke druge nože, nešto. Hoćete ovaj? Može i taj, može. E, taj malo reckaste. Ruča, znaš. Ruča. Obrevo je. Daj da dunem, daj dunem. Čekaj. Da ga dunem, Kale, ajde. Čekaj da ga dunem ovako. Duni ga. Pa gotovo je. Odličan. Odličan. Hej, aj. Dobro, bravo. Sad ti misliš, bre, da su... Mate.